Hennes vill aldrig ändå vara. Men Hennes vill inte znanjem, poštenjem, mudrošću, hrabrošću, poverenjem svih vas, okupili smo se ovde da pružimo podršku najbolje među nama. Samo je Vojislav Šešelj svestan da svet na kakav smo navikli više ne postoji. Naš kandidat za predsednika Srbije pokazao je i delima i rečima spremnost da se žrtvuje za svoj narod i svoju otadžbinu. Svojim dosadašnjim postupcima pokazao je doslednost u vođenju politike. Pokazao je da će i dalje nepokolebljivo braniti srpske nacionalne interese i da nikada neće dozvoliti priznanje svete srpske zemlje Kosova i Metohije. Zbog svega navedeno, naš izbor je čovek koji je ceo svoj život posvetio istinskoj borbi za Srbiju i srpske nacionalne interese. Čovek koji je besmrtnom učinio ideologiju srpskog nacionalizma. Čovek koji je pobedio antisrpski Haški tribunal. Čovek koji neće biti marioneta Zapada. Čovek koji će nas povesti putem integracije sa bratskom Rusijom. Čovek koji će odneti pobedu na izborima i pokazati da je pobednik u pravom smislu te reči. Pozdravimo pobednika, profesora doktora Vojislava Šešelja. Pobedniče i predsedniče, izvolite. Braćo i sestre, što je teža ekonomska i socijalna situacija u Srbiji, sve češće imamo izbore. I sve češće narod se opredeljuje prema lažnim obećanjima i uspavankama umesto da malo sagleda situaciju u kojoj živi i razmisli da li bi moglo biti bolje. Da bi bilo bolje, mnoge stvari moraju da se promene. Radikalno bolje, radikalno da se promene. Pred nama su sada predsednički izbori. Ne može na njima ništa radikalno da se promeni. I ovi koji vam lažu da će poteći med i mleko ako oni pobede, smišljeno i namerno lažu. Doduše, niti su čitali Ustav, niti znaju kakve su nadležnosti predsednika Republike. Aleksandar Vučić želi još jednu funkciju, poslednju polugu vlasti koja mu već nije u rukama. I on vama iznosi rezultate svoje vladavine. Te toliko i toliko radnih mesta, toliko fabrika radi, toliko puteva, toliko asfalta, toliko ovoga, toliko onoga. Ma da li nam se popravila situacija u Srbiji? Da li je ta vlada tako dobra kao što je premijer Vučić hvali? Ako je zaista dobra, i ako je uspešan na mestu predsednika vlade, zašto onda napušta vladu? Zašto ide na funkciju predsednika republike? Sva vlast je u vladi. U vladi se odlučuje o unutrašnjoj i spoljnoj politici. Vlada odlučuje o platama i penzijama, o asfaltu, železničkim prugama, modernizaciji, o zdravstvu, o školstvu, o svemu. Predsednik Republike o tome ne odlučuje. Nema veliku moć.
nema velike nadležnosti. Čemu onda prelazak s jedne funkcije na drugu? Da bi se imala kompletna vlast u rukama. A to nije dobro. To nije dobro ni za Srbiju, ni za Vučića. Jer i da je njegova vlast najbolja na svetu, a daleko je od toga, morala bi da ima nekog kontrolora, nekoga ko će svaki dan da je kljuca u glavu i da kaže to ne valja, to ne valja, to ne valja, to ne valja. Ovako treba, onako treba. Vlast bez kontrole postaje samo vaše. Vlast koja nema kontrolu prestaje da bude i samo kritična. Ona počinje da živi u onoj iluzornoj svesti koju sama stvara. Gubi kontakt sa stvarnošću, sa narodom. Zbog toga, braćo i sestre, ne treba dozvoliti da sva vlast dođe u jedne ruke. Pa makar bile i Vučićeve. Jer ako sva vlast bude u jednim rukama, onda će se desiti ono što se dešava u drugim zemljama gde nema kontrole vlasti. Braćo i sestre, to je razlog da se Vučić ne izabere za predsjednika Republike. Ali ima nas 10 Vučićevih konkurenata koji smo se kandidovali za tu funkciju i dobro bi bilo da vi izvršite kvalitetan izbor. Kako? Neću da pominjem 3 kandidata Popovića, Stamatovića, Parovića, nema ništa loša njima da kažem. Ovi prestali 6, to je čudo neviđeno. A ja moram svih 6 da ih pregazim u prvom krugu, da bi u drugom krugu se sukobio sa Vučićem. Vučića je teško pobediti u prvom krugu. On ulazi u drugi krug, verovatno. Nadam se da mu narodna volja neće dozvoliti da pobedi već u prvom krugu, da osvoji apsolutnu većinu glasova. Drugi krug nam je neophodan. Nismo imali ni sučeljavanje kandidata, ni polemike, ni suprotstavljena mišljenja. Ništa nismo imali. Vi znate, od kad sam se vratio sa onog dugog službenog puta od 12 godina, 2,5 godine neprekidno zahtevam televizijski duel sa Vučićem i ništa od toga. U drugom krugu izbora on ne bi mogao to da izbjegne. A koje su moje šanse? Sigurno bi ga pobedio u direktnom televizijskom duelu. Kako sam tako siguran? Pa 27 godina sam uvek pobeđivao. Nikad nisam bio poražen. Pa, ako me do sad niko nije pobedio, ne može ni Vučić. Ja sam sad mlađi i iskusniji. Mlađi sam od svoje generacije. Čuvali su me 12 godina na tamnom i hladnom mestu, pa sam očuvan. Braćo i sestre, ovoj nevolji dobro se nasmejati. Ne verujte nikad ljudima koji ne znaju da se nasmeju. Nešto je opasno u njima. Kao onaj ludi Radule. Da bih ušao u drugi krug i obračunao se sa Vučićem, moram prethodno ovaj Baši Bozluk da polupam. Pravi Baši Bozluk. Kako? Izneću sve u javnost i iznosim već što njih kompromituje. Evo, na primjer, Saša Janković ima to ubistvo iz mladosti. U njegovom stanu ubio je iz pištolja svog prijatelja
i policija je sve zatrškala. Prikazano je kao samoubistvo. Pištolj je bio Saše Jankovića. A kod prijatelja na glavi nije bilo tragova baruta. Na rukama Saše Jankovića bilo tragova baruta. Sve to stoji u policijskim izveštajima, ali je opet sve zataškano. Možda je to ubistvo iz nehata. Možda mu je slučajno pištolj opalio. Ali to je toliko grubi nehat da je mora otići bar 3 godine u zatvor. A može li predsjednik Republike biti čovjek koji je ubica, makar ubica iz nehata? Treba li to Srbiji? Pa ako joj nije trebao ovaj sa lažnom fakultetskom diplomom Tomislav Nikolić, još manje joj treba neko koji ima epitet ubice. I šta je uradio neki dan Saša Janković? Dao je izjavu na šabačkoj televiziji da se u Srebrenici desio genocid. Takav čovjek ne bi smeo da prođe u drugi krug. A vi, braćo i sestre, sami odlučite. Vuk Jeremić opljačkao silne državne pare. Našao sam papire, dao novinarima. Danima su novine objavljivale te moje dokumente. Nekoliko miliona evra stačio je državnog novca na svoj luksus. Koga sad finansira? Katar, najreakcionarnija arapska država s nekoliko miliona dolara. I ko zna ko još? Imam ja jedan poseban razlog, tinja mi to u dnu duše već 40 godina skoro, zbog koga moram da pobedim Vuka Jeremića. Vi malo stariji, braćo i sestre, sećate se 80. godina kad sam bio u velikom političkom sukobu sa Hamdijom Pozdercom. Hamdija Pozderac je deda Vuka Jeremića. E sad, u sklopu tog sukoba sa Hamdijom Pozdrecom, ja sam osuđen na 8 godina zatvora zbog neobjavljenog naučnog rukopisa. Nisam toliko izdržao kazne, jer taj režim nije mogao da izdrži ni mene u zatvoru, ni sebe na vlast. Ali 8 godina sam bio osuđen. E sad je došlo vreme da ja Pozdrecima uzvratim udarac. Ima dovoljno dokaza o kriminalu Vuka Jeremića baš za 8 godina zatvora. Pa da mi Šešelji izjednačimo s Pozdrecima u tom međusobnom sukobu. Hamdija mene na 8 godina, ja Vuka Jeremića na 8 godina, Pozdrevci Šešelji 1-1. Napokon iznenađenje. Izjednačenje. Braćo i sestre, tu je onaj Preletačević. Evo ja sve gledam, hoće li se odnekud pojaviti da preleće i preko ovog Niškog trga. Ne vredi ozbiljno razgovarati, znate. Ali to je smišljeno u nekim zapadnim centrima suvezivnih delatnosti, jer nije slučajno što su prozapadne partije za njega obavile logistiku. Njegova kandidatura je prihvaćena iako nije ispunjavao formalne uslove. Da sam ja imao samo 10% pogrešnih dokumenata u odnosu na njega, mene bi automatski odbacili. Njega su prihvatili svi osim predstavnika Srpske radikalne stranke. I naprednjaci i to zapadne partije. Braćo i sestre, za onog ludog Radula postoji neko ko bi mu ukazao poverenje. Eto vam tipičan primjer čovjeka koji se nikad ne... Pa je to u njemu toliko načno da mu osmeha nema na licu. Ja sam
kad mi je najteže bilo i kad sam umirao 27. i 28. dana štrajka glađu, toliko se smejao i zezao oko sebe, sam se u mojoj bolnicu nasmejavao. I celu Srbiju nije teško nasmejati.